brojim, žarko želim biti u nedrima tvojim. I dok stalno grešim, pa pakla se bojim, ja još više žudim za dobrima tvojim. U srci se, Hriste, ti u srce moje, iako sam grešan, ja sam srpče tvoje, daj mene grle, mile ruke tvoje, jedine su želje grešne duše moje. Oprosti mi grehe, molitvom se bavim, samo tebe želim da u srce stavim. Bezuman sam mnogo, teške grehe pravim, al u srcu svome samo tebe slavim. Takvo mjesto je manastir Svete Trojice u Bijelim vodama kod Ljubovije. Tamo živi i moli se iguman manastira, otac Serafim. Tamo dolaze da se mole i uzrastaju i brojna njegova duhovna čeda, a oni koji su natovareni i bolesni svraćaju po riječi utjehe, vjere, ljubavi i nade. Ali da bi se ove riječi shvatile i osjetile u svim njihovim punoćama, potrebno je da se čovjek ocrkveni. Na tom putu od koristi mu može biti i knjiga Aleksandra Torika o crkovljenje. To mi dobro čini i želja je moja, grešan da dodirnem čista nedra tvoja. Otac Serafim, dobar dan, dobrodošli. Pomaže Bog, bolje vas našli. Vladimir Gvozdić, dobar dan, dobrodošli vi nama ovdje. Nela, Branko, takođe. Dobro. Poštovanje, zaista. Oče, pre svega bih vas nešto zamolio. Volio bih kada biste nas blagoslovili ovde, sve nas u studiju, našu televiziju i ovaj nas. Neka je blagosloven ovaj program i sve ovo što radimo da bude u slavu Boga. Dakle, mora sam to, ja sam želeo da nekako to učinim, ali nekako ste došli i niste slučajno došli. Ja u tu neku vrstu slučajnosti ne mogu da verujem i neću da verujem. Mislim da smo s pravim razlogom ovde smo se danas skupili. Nekako sam u vama prepoznao i kolegu. Tako svirate gitaru da kada sam krenuo noćas da slušam, ja sam ostao, planirao sam recimo da će mi možda biti za pripremu u tom tehničkom smislu dosta biti recimo šta je znam, pola sata, sat, međutim do tri ujutru sam ostao slušati sve ono što radite i moram da kažem, nije mi žao sa velikim uživanjem. Hvala vam zbog toga. Hvala vam zbog toga što imate poseban način na kojim se bavite duhovnošću i taj neki vaš prosvetiteljski rad. Sve te priče koje imate sa ljudima, sa narodom i pomažete im na sebi svojstven način, čini mi se taj nekako način malo da je malo drugačiji, da je malo zbog. Kako je došlo do toga da ste napravili neku priču, potpuno vašu, a opet zajedno sa svim onim što pravoslavlje krasi? Pa ja sam u Americi rukopoložen, a u Americi čovjek mora da bude misionar. Znači, tako da je tako jedna misionarska krv u meni sam što od početka, a onda na takvo mesto sam i došao i do sada ovaj naš manastir više deluje kao jedan duhovni centar i misionarski centar. Pričamo o manastiru Svete Trojice u Bijelim vodama, kod Ljubovije. Kod Ljubovije, tako je. Gledao sam i to mesto, vidjet ćemo, upoznat ćemo naše gledalce, one koji nisu tamo mogli da budu, bar za sada. I pokazat ćemo kako to sve izgleda, naravno da ćemo to da pokažemo. A odmah sada da se obratim i gospodinu Vladimiru Gvozdiću, je li tako? Vi ste predsjednik udruženja Flavijan. Recite mi, ako ispričate nam u stvari, Flavijan je ime junaka, je li tako, iz knjige. Kako je došlo uopšte do ideje da se osnuje jedno udruženje koje se zove Flavijan? I kakav je vaš zadatak? Pa ideja Flavijan, znači sam taj glavni lik, odnosno to ime je ime jednog glavnog lika sveštenika iz ovih romana, koji je idealan sveštenik i propoveda pravoslavlje koje se vrlo lako primenjuje, odnosno najveća je korist kad se primenjuje na taj način. Ideja je potekla od
pisca knjige, koji je, pišući taj svoj roman, odnosno on je sveštenoslužitelj i nalazeći na sve probleme koje je imao u svojoj praksi, rešio da napravi tu knjigu, odnosno vodič, ulazak, vodič, uvod u duhovni život. I kroz tu knjigu i te romane, on u stvari sasvim običnom i neocrkovljenom čoveku pokazuje svu lepotu duhovnog života. Mada postoji žive. Ta knjiga posebno ocrkovljenje, je tako? Ocrkovljenje je uvod u crkveni život. Znači, kad čovek, potpuni neznanac, uđe u crkvu, govori mu šta je to hram, šta je sveštenik, kakva je razlika u odeždama, šta su svete tajne, sveta tajna krštenja. Znači, uvodi čoveka postepeno u terminologiju pravoslavne crkve. Kad takav čovek spozna sve termine, on ima potrebu da počne da živi duhovnim životom, a tu onda dolaze do izražaja ove druge knjige, znači Flavijan život se nastavlja. To je trilogija. Trilogija. Da. Dobro, bit će još naravno priča o tome. Ja bih sad voleo da se prvo upoznamo sa manastirom. Postoji jedan kratak, ajde da kažem uslovno rečeno, to je popularno danas da se kaže spot. Promo spot. Ja molim reži broj 1. Svi ljudi imaju potrebu za molitvom, više nego što drveće ima potrebu za vodom. Zato što niti drveće može da daje plodove ukoliko ne upija vodu kroz korijenje, niti ćemo mi moći da donosimo skupocjene plodove pobožnosti ukoliko se ne napajamo molitvom. Zato treba i kada ustanemo iz postelje da preduhitrimo sunce službom Bogu, i kada sedimo za stolom radi obeda, i kada se spremamo za počinak, ili bolje rečeno, svakog časa treba da uznosimo molitvu Bogu, prelazeći tako pomoću molitve jedan put koji je jednak dužini dana. Manastir Svete Trojice nalazi se pod brdom Nemić, selo pod Nemić, Bela Voda. Do manastira se dolazi iz centra Ljubovije u pravcu Užica. Manastir je podigao ktitor Karađorđe Ristanović iz Iriga uz blagoslov episkopa Šabačkog gospodina Lavrentija. Ristanović je prvo na temeljima stare porodične kuće podigao novu, a zatim je 2003. godine podigao crkvu da bi 2005. napravio ikonak. Manastir posjeduje pokrov sa moštiju Svete Petke koji su dobili na dar od njegove svetosti sadašnjeg rumunskog patrijarha Daniela, tada mitropolita Moldavskog. Manastir Svete Trojice je zaživio 2005. godine sa dolaskom jeromonaha Serafima. Od tada se održavaju redovna bogosluženja. Iako potpuno nepoznat, manastir već ima svoje posjetioce koji pređu i po 200-300 km da bi prisustvovali službama i razgovarali sa duhovnikom. Manastir ima izuzetno lijep položaj sa predivnim pogledom na Drinu i Bosanske planine. Neobičan čist vazduh i kvalitetnu izvorsku vodu po kojoj je selo dobilo ime. Dakle, ovdje dolaze ljudi sa svih strana da se pomole Bogu i vide nedirnute prirodne ljepote. Ovo je jedna oaza mira, duhovnosti i prelijepe prirode, složili su se svi koji su osjetili blagostanje ovih predjela. Ali molitva je ono što pokreće sve vjernike, jer molitva je voda živa kojom duša gasi žeđ. Duša gasi molitvom žeđ, o tome ćemo sada da pričamo, a mi ćemo sada malo još ovu kafu da ponudimo i našem drugom gostu. Otac je već dobio malo kafe, pa ćemo malo da dolivimo. Hop, ups, molitva. Ajmo, lepo smo čuli jedan lep šlagvor za tu priču. Koliko je molitva važna? I ima ono što je meni posebno interesantno. Vi ste jednom trenutku rekli nešto što je mene, moram da kažem, malo začudilo. Rekli ste, čovjek ne treba ni u čemu da preteruje, pa ni u molitvu. E sad, ajde, molim vas i meni i svim ovim našim gledalcima, a pozdravljamo vas, gde god vas. Ja znam da ste u celom svijetu, da nas gledate i u Australiji, i u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj posebno, Srbiji, gde god da ste, dobrodošli ste. Evo, neko se već javlja, a pitanje ostaje negde da lebdi.
pa ćete nam sve to lepo reći. Kako je moguće da i to može da bude, ne mogu da kažem štetno, ali zašto ne treba preterivati? Ni u tom smislu, ali sada vi. Dobar dan, odakle zovete? Halo? Jeste tu? Ako ste tu, javite nam se. Halo? Malo to izgleda teže, ide s ovim. Imamo taj jedan jedini trk. Da čujem. Da kažem prvo šta je molitva. Molitva je hrana za dušu. Kao što telo dobija hranu svaki dan. To vrlo smo revnosni kad hranimo telo. Znači damo mu i doručak, i ručak, i večeru, pa i užinu. Tijelo je vrlo zahtevno i stalno kuka za nečin. Stalno hoće ovo, ali i duša traži svoju hranu. A dušina hrana je molitva. Znači, tako da i duša uzrasta. Ako joj damo njenu pravu hranu, ona uzrasta. Onda, ako joj ne damo, onda ostaje kao jedno malo dete koje se nije razvilo. I onda nije sposobno da se brani tako lako od napada kroz koje prolazi kroz život. Zato je molitva toliko važna. E sad, a kao što se može pretrati u hrani, jel što je? Da vam se duša ne ugoji. Tako je. Ne treba pretrati ni u čemu, pa ni u molitvi, jer može doći do zasićenja, pa posle čovjek da izgubi se sasvim molitvi, posle da ne može da se moli. Znači, sve treba da se radi sa merom i sa... Zato postoje, što kaže, postoji duhovno vođstvo, postoje sveštenici i zato treba čovjek da se negde ogleda i neko da prati njegovu dušu, jer kad smo sami, najlakše ćemo da pogrešimo, da padnemo u neku samovolju ili prelest. Ili u depresiju? U depresiju se pada kad se ne molimo. Obrnuto. Da li sada imamo neko pored telefona? Halo, dobar dan. Halo? Halo? Izvolite. Halo, dobar dan. Poštovanje, odakle zovete? Zovem iz Beograda, samo bih želala da pozdravim oca Serafima. Hvala. I puno sreće i zdravlja mu želim. Inače, ovde je Dara Vulović, majka Sačina. Hvala vam, Dara. Eto, svako dobro. Prijatno. Hvala vama što ste se javili, ali mi ćemo nekako ovaj razgovor da vodimo tako što ćemo nekako da utkamo u celu tu priču muzika koja jeste nerazdvojan deo vas, vašeg bića, vaše filozofije i ko zna čega još, ali to ćete nam i reći. Pa predlažem sada, pošto su ovde ovi divni ljudi koji su došli sa vama, da nam malo uz vas počnemo polako da se šetamo malo i kroz tu priču o duhovnosti, o svemu tome, ali Boga mi je o priči o muzici. Ja pre nego što budete nešto uzeli tu gitaru i malo vam zavidim što ćete sad vi da svirate, što ću ja morati da gledam, ali ću moći da slušam, pa će mi to zato biti divno. Može da bude i obrnuta situacija. Može, ali sad ćemo ovako, verujte mi, bilo je tu momenta kad sam se ja tu nešto malo latio gitare, ali nije to sada moj zadatak. Moj zadatak je sada da vas pitam pre svega kako je došlo do toga da se tako zbližite sa tim instrumentom koji je zaista plemenit i dajete zvuk, divne zvuke, ako čovjek to pravilno koristi. Ima i onih koji to stavaju neke magnete pa krenu da to sve nekako deformišu, pa to je neka druga priča. Ali ova priča je drugačija. Ja sam gitaru prvo dobio kad sam imao 10 godina. Isto, jer mi verujete. Za odličan uspjeh, 16 gitara, ja moja želja je bila šta hoćeš, gitara. I dobio sam gitaru. Ja u četvrtu. Svaka čast. Da, i tu sam počeo tako pomalo da sviram. Bio je jedan mladić koji me naučio osnovne stvari, Rade Popović se zvao, i posle sam ja tako sam nastavio da učim i bavio se muzikom kao hobijem. Znači, muzika je uvek bila hobi. Išao sam u muzičku školu u Mokranjac, učio sam flautu tamo i fagot, ali sam prekinuo jer sam počeo studiram elektrotehniku, pa nisam mogao da nastavim muzičku školu. Ali gitaru sam uvek imao kao hobi, tako bavio sam se. Čekajte, nije to više samo hobi, ili da? To je nekako sada nešto što... Muzika je moja ljubav, što kažem. Znači više od hobi, ali ja mislim da je ljubav. Predlažem da sada možda... Tamo gde ne može da stigne, recimo, reč... Stiže muzika. Tako. Pa malo smo čuli, čućemo još, imamo još neke spotove tu. Evo, pesma sa našeg novog CD-a, zove se Moj deda Dušan Silni. Evo.
dušan deku jače, poginula tri su brata. Beše dušan, al da dušom ne zakače, Turke sruši bitku vodi i Kosovo oslobodi. Šta sad da kažem? Hvala vam, hvala vam. No, biće toga, nadam se, još u ovoj emisiji. I nadam se da ovo neće biti samo sad, pa ko zna kad. Da ćete nam ponovo doći. Evo, sad ide priča koju zaista želim da nam ispričate i da nam objasnite značaj ispovesti. Ispovest, a onda i o tome ko može da bude duhovnik? Da li mogu baš svi da budu? Koliko je važan duhovnik u svakom životu? Evo, u mom životu, u vašem životu. Pa sveta tajna ispovesti je veoma važna, sveta tajna, bez koje praktično nema spasenja. Znači, svaki čovjek je grešan. I baš svaki? Svaki, da. Samo jedan je bio bezgrešan, a to je Gospod. Znači, Gospod kao Bogo čovjek, on je bio bezgrešan, a mi smo svi grešni. Znači, i naši se greci, ako ih ne ispovedamo, ako se ne kajemo, skupljaju kao neki teret, koji svaki čovjek nosi sa sobom. Ako živimo bez duhovnog života, ako se ne ispovedamo, ako se ne kajemo, ako se ne pričešćujemo itd., onda taj teret postaje sve veći i veći tokom života. Zato toliko sad ima depresije. Znači, zato što pritisne čovjeka onda taj teret i čovjek izgubi snagu i onda jednostavno ne može da se bori protiv zla. Kako čovjek zna da je grešio? Kako zna da je potrebno se ispovedio? Da bi se ispovedio, treba da ima neke grehe, tako? A možda čovjek kaže, pa radim ceo dan, trčim na posao, vraćam se kući, brinem se o toj deci, o toj ženi, o ljudima, o komšijama, o rođacima, pa onda, gde sam ja to pogrešio? Da li je potrebno da se ja ispovedim? Šta vi kažete? Pa... Pričamo takvom čovjeku. Da. Gospod nam je to napisao u srcima. Znači, i tako je rekao, u svakom srcu napisao Gospod zakon svoj. Znači, čim mi nešto radimo protiv zakona, mi osjećamo hladnoću neku, neprijatnost, sami osjetimo. A ako činimo dobro, onda osjetimo radost. Znači,
dao nam je Gospod to da imamo to osjećanje. Međutim, kad čovjek se prepusti grešnom životu, onda se njegovo srce okameni i onda on prestane više da obraća pažnju na to. Neko nam se javlja, oče, da vidimo ko. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje. Zovem iz Republike Srpske, iz Prijedora. Iz Prijedora, dobro došli. Pozdravim vaše goste i zamolam vas, vidim da ima puno knjiga, imam unuka koji divno pjeva te crkvene pjesme, a studira dramske umjetnosti inače, pa bi zamolila ako ima nešto ovako uz gitaru, kako on se s tim bavi i za svoju dušu pjeva. Možemo. Tu je gospodin Vladimir, će da nam malo pomogne oko toga. Vlado? Da poklonimo, imamo note. Znači, sve ove pesme koje pevamo, imamo oštampane knjižice sa notama i akordima. Eto. Baš za mlade. Upravo to gospođa. Zato smo to počeli da radimo. Znači, da imaju mladi jednu alternativu, da imaju nešto drugo. Pesme u kojima će se pominjati naši duhovnici, naši svetitelji, blaženo počevši patrijarh Pavle. Znači, i mnogi starci i duhovnici koji su živjeli u poslednjih 40 godina. To je zahvaljujući monaškoj brojanici, našem ocu Simonu, koji je sve to zabeležio i koji je napravio ove divne pesme i blagoslovio nas da to ovako i započnemo da radimo. Jeste tu još uvijek? Halo? Molim. E pa eto, čuli ste... Dajte nam adresu, mi ćemo vam poslati i CD-ove i ove note. I drago nam je ideja da u svakom mjestu imamo po neko Srpče koje će s nama moći da peva kad dođemo. Tako da, eto, kad dođemo u Prijedor... Ne može da se posveti toliko orskom pjevanju u crkvi, a toliko divno pjeva. Toliko baš onako... E, pa rado ćemo ga primiti da peva sa nama. Jeste čuli? Hvala vam puno. A kako da ostavimo adresu režije? Evo sad možete režije našoj dostaviti, pa će posle ovog programa otac dobiti, je tako, Vlada isto adresu, pa će vam poslati. Mi smo ponuli knjige da podelimo. Mi smo ponuli, evo, kažete vi, ponuli smo knjige, to jest vi ste ponuli knjige. Ponuli smo knjige da podelimo, znači, gledalcima koji gledaju ovu emisiju, bez obzira gde su, potrudit ćemo se da dospe do njih knjiga, znači pet knjiga Flavijan prvi deo i pet knjiga, najnovije knjige koje smo preveli od oca Aleksandra Torika, Dimka. Ajmo malo sada da iskoristimo priliku da popričamo malo o autoru trilogije Flavijan i da nam malo kažete, svaka knjiga priča ima svoju priču, tako? Pa da nam malo pojasnite, da malo uvedete ove naše gledalce i da znaju o čemu se radi. Nećemo ih sve prepričavati, neka nabave knjigu, dobit će knjigu, neki će da nabave, ali u svakom slučaju tri dela. Tri dela, uvod u duhovni život. Pitali ste malo pre oca o ispovesti. Jesam, naravno. To se utkano u prvi deo, ili tako? Pa, to je vodič, bukvalno, da znamo da li smo pogrešili. Znači, autor nam govori bez neke preterane ljutnje na njega da smo grešni i da smo pogrešili i gde smo pogrešili, ali nam odmah i daje lek kako da tu svoju grešku ispravimo, odnosno šta da radimo kad otkrijemo da smo pogrešili. I kod koga treba da idemo i kako da znamo da li je to pravi čovjek od koga smo došli i šta da radimo, šta da tražimo od tog sveštenika. Jer u svom ovom nemanju vremena pričali se o tome, ide se na posao i sve ostalo. Pa sve tako. Ideja udruženja Flavijani jeste da promoviš ove knjige koje se čitaju u jednom dahu i da motivišemo naše čitaoce da zastanu malo na tim knjigama. Samo malo, znači sat vremena, jedan dan u životu i da primene to što je u njima. I posle toga nemamo, udruženje nema šta više da radi. Oni će sami početi da, kad otkriju lepotu tog pravoslavnog načina života, odnosno tog života po evanđelju, mi nemamo više šta da radimo, oni će sami početi da, bit će samostalni u stvari u napredovanju u duhovnom životu. Sjajno. Ja bih sad volao da naša režija nam pusti broj 4. Vas troje, ali ovo je meni predivno u jednom ambijentu crkve. Da, to je crkva u Minsku. Tako je, uživo iz crkve. Da vidimo kako je to izgledalo. Zaista dirljivo. Meni je to
prepuna emocija, prepuno predivne muzike i jedna misija je tu jedna urađena. Vi ste rekli sami da ste misionar. Da vidimo, da pogledamo, da poslušamo. Da. Mislim da svi mi zajedno aplaudiramo u ovom trenutku. Ovo je bila jedna ad hoc igra režija. Hvala režiji i našem dragom ušću svima ovde koji na neki način kreiraju ovaj program. Vidite kako, nekako se samo se nekako postavlja i mi to zovemo režija, ali ovo je nekako malo više od režije. Pretopili smo ono što se događalo tamo u ovo što se događa ovde. Hvala vam na tome. A sad da čujemo malo tu priču, ono što smo na početku gledali. Kažete da ste zaplakali u jednom trenutku. Da, pa ovaj koncert u Minsku je bio nešto izuzetno. To je bilo pozvato četiri izuzetno dobra hora. Znači, dva iz Moskve, Valamski hor koji na podvorju isto moskovskom peva, jedan deči hor isto iz Moskve i jedan vizantijski hor. I mi smo pozvani kao peti učesnik. Znači, svaki učesnik ima po 20 minuta programa. I mi smo bili, u planu smo imali da pevamo samo pesme sa naših CD-ova. Međutim, oni su nas na kraju izmolili da ipak jednu pesmu uradimo neku kao narodnu i tako da. I mi smo onda uzeli da pevamo kosovske božure. I ja sam prvi put nekako, kad sam otpevao ono, na Kosovu ništa nema osim trnja i kamenja, to me tako pogodilo, da sam počeo da plačem. I onda sam ja prestao da pevam, u stvari. Tako da se čuje samo Nelin glas. Božanstven Nelin glas, samo da kažem. Nela, da. Svaka čast. I samo da kažem, Nela je, rekli ste mi, iz Vranića, je tako? Da. Kako se nalazite? A dakle ste vi? Ja sam rodom iz Ljubovije, ali trenutno živim ovdje u Beogradu. U Beogradu, znači, sad mi recite, kako... Kako se bradu iz Beograda, ali trenutno živim u Ljubovije. I vi. Svi smo nekako odavde, a trenutno neko tamo, neko ovde. Ali kako se nalazite? Kako se dogovarate da vežbate, da se pripremate? Ja kad sam se vratio iz Grčke, ja sam boravio 3 meseca u Meljaku. Onda sam išao u Vraničku crkvu.
Lepo mesto Vranjski. I tako sam pevao sa Vranjskim horom i pomagao u službi. I tako sam upoznao Vranjićane, među njima i Nelu i ceo hor njihov. Pa kad sam dobio mesto u Ljuboviji, onda je Vranjski hor i naročito Nela među prvima su dolazili svake nedelje da bi ja služio. Jer nisam imao tamo nikoga, ni pojica, ni nikog. Bio sam sam u manastiru u početku. Tako da su oni pomogli da se podigne manastir, da krene sa službom i sve. A Branko je rodom iz Ljubovije, on je studirao u Holandiji, tamo je bio kod oca Voje Bilbije u horu i pomagao i pevao. A onda kad se vratio, došao je u naš manastir, tako smo se upoznali i Branko me natrali. Ja nisam svirao gitaru, 20 godina sam, što kažem, pauzirao. Postavili ste zato što ste bili nekaj vizantinskog, znači što ste pa da. Kad sam počeo da pevam još u Beogradu u horu, pevao sam prvo u prvom beogradskom, pa posle u Vavedenju smo pevali malo Vizantiju. Onda sam prestao polako da sviram, više mi ispunjavala ta duhovna muzika i nisam dugo svirao. I sad Branko, jedno smo na jednoj slavi nešto zasvirali zajedno, onda on imao je dve gitare i on mi dao jednu svoju i kaže, ajde kad se uželiš ponekad, malo ti zasviraj. I tako sam ja ponekad malo održavao kondiciju. Ja sam morao da kažem, Branko morao da se ispovedi pod hit. Upotrebio je lukavost. Šali se. Branko. Ali dobro, ovo je bilo u jednom dobroj želji i Bogu hvala da ste to radili. Evo da se pojavio otac Iman i rekao... E, ajmo sad, ja vas molim, posle ovog gledalca ili gledateljke koje se javljaju, da nam ispričate priču o otcu Simonu. Izuzetna priča, zaista sam uživao u njoj, ali sam ja uživao, ali volio da bi da podelimo to i sa našim gledalcem. Dobar dan, odakle zovete? Hvala, dobar dan, Anđelka iz Beograda. Anđelka, dobrodošla. Pozdravljam sve u studiju, oduševljena sam. Prvom prilikom ću obići manastir Bele vode. Bila sam često manastire. I milo mi je što deca u školi isto se vratila veronauka. Unuka mi ide drugi razred, znači sve prati, zna, peva lepo. Pa bi vas zamolila za jednu knjigu. Hoćemo. Dakle, dobili ste knjigu, možete doći ovde kod nas kada ste iz Beograda, ovde na prijemni pult ove televizije, kod našega vlade. Čeka vas knjiga i CD. I CD. Dakle, moći ćete da čitate i da uživate u ovoj predivnoj muzici. Jeste tu još uvek? Sve tu. Dobro. Imate li vi neko vaše viđenje ovog našeg druženja? Kako vi gledate na ove priče koje smo malo krenuli ovde da pričamo? Imate li vi neko, u tom smislu, neko iskustvo? Da li ste se nekad ispovedili? Jesam. Jeste? Jesam. I kako ste se posle toga osjećali? Baš u Rakovici, u manastiru i Rakovici. U manastiru i Rakovici? Da. Ja znam da je tamo, blagopočivši... teško izgovorim, Patrijarh Pavle, naravno, i posebno mesto. Kažu čak da taj grob ponekada sija. Ste čuli za to? E, samo bih vas zamolila, neko od gostiju da potpiše knjigu. Dobro. Vaša želja će biti... Potpisat ćemo, potpisat. Može da potpis samo neko od vaših gostiju? Naravno, draga gostiju. Za koga? Malo i Anji. Anji, malo i Anji. Hoćemo. Priča o otcu Simonu. Da. Je zaista jedna fascinantna priča. Ja bih volao da podelimo to sad zajedno. Otac Simon je studenički monah. On je 37. godište. Kažete je, znači živi je? Da, on je kod nas u manastiru. A tu je? Sada je sabrat našeg manastira. Bio je dugo godine u Studenici, posle bio u Jovanju u Ovčar Kablarskom, a sad je sabrat našeg manastira. Sa ocem sam se upoznao 1992. godine. Na stanici autobuskoj u Beogradu. A krenuli ste gde? A krenuli smo kod oca Tadeja. Tadeja, pa, to je priča. Moj kum i ja, jer moj kum je odlazio kod oca više puta, pa i mene tako prvi put poveo, a ovo je već bio drugi ili treći put da smo išli. I sad mi smo stajali tako na ogradi, čekali da dođe vreme da idemo. I od svih ljudi na stanici, otac je prišao baš s nama dvojci i pitao, gde ste vas dvojica pošli? Što je karakteristično za oca.
I mi kažemo, idemo kod oca Tadeja. On kaže, e, idem ja, idemo lepo zajedno. I tako je seo sa nama i celim putem smo mi razgovarali. On je bio došao iz Austrije tada, pa nam je pričao kako je video plamen sa obe strane puta. I tačno posle toga se rasplamsao rat u Slavoniji i sa leve strane i sa desne strane, kasnije u Bosni i tako dalje. Tako smo spostavili kontakt. Kasnije sam ja otišao još u... Išao sam službeno u Raška, sam radio u Mihajlu Pupinu, institutu na Zvezdari. Pa smo neke metal detektore tamo montirali u Raškoj, u rudniku. I onda smo obično spavali u Studenici. I tako sam ga video još par puta. Ja sam posle otišao za Kanadu. Dugo ste bili? Nismo se videli 20 i... nekoliko godina. E onda došla jedna sestra iz Jovanja jedan dan da pita za neke knjige, da radimo neke knjige zajedno, da štampa naš manastir. I onda sam ja pitao koga ima manastir, ona kaže imaju dva monaha iz Studenice. Pitan kako se zovu, kaže jedan je Simon. Pitan koliko ima godina. Ona kaže, ja kažem, dobro, pozdravite ga, rekao, ako se seti, pre 20 nešto godina smo putovali zajedno, rekao, kod oca Tadeja u Vitonicu. Jer sam mislio da on to verovatno zaboravi. Međutim, sutra dan se pojavlja otac Simon u našem manastiru. Da vidi ko je. Da. On je odmah došao i doneo je pregriš papira punih pesama. I tako to krenuo. I tako je krenula priča o Monaškoj Borjanici. Tako smo počeli da razmotramo kako to sad. A sam još onaj kontakt, kada ste došli do premudru oca Tadeja, šta vam je rekao? Znam da je odgovorio na neka pitanja, da mu niko, jel tako? Jel to bilo zaista fascinantno iskustvo? Da, pa ja obično sa svi dolazili da ga pitamo razna pitanja, a onda on je često u priči tako svima odgovarao na ta pitanja. Znači, što se često dešava kod duhovnika. Tako, naročito posle službe. To mi zovemo sveštenička blagodat. Znači, ne znamo zašto pričamo određenu priču, ali glavno, mnogi se nađu, što kaže, u toj priči. E, tako i on meni odgovorio na sva pitanja prema što sam ga pitao. A kad sam ga pitao da bude moj duhovnik, on kaže, gde si mene našao? Kaže, ja sam za starog vožnje. Kako on može biti, ali dobro. Sada vi, dobar dan, izvolite. Odakle zovete? Halo? Malo nam zuje ovaj telefon, ali da čujemo odakle zovete. Da li ste tu? E pa dobro, ako niste tu, ajmo sada da iskoristimo priliku. Vidite, ovo je ovde, ovo sokoćelo, ja njega ne volim, zovem ga Sebastijan, jer stalno ubrzava vreme, sad se nešto, nažalost smo ga operisali u ovoj pauzi, pa sad radi bolje. Ali hajte da nam poklonite trio Srpče, je li tako? Još jednu pesmu. Bar još jednu. Ovo je samo stariji deo trijas. Ima podledak, šta? Pa, evo vidite, ovo su naši članovi, glavni. Da. Samo što oni su sad u školi. Ali oni ne mogu da dođu sad, ali jednog dana će da se dogovorimo pa da dođe i podledak. Ne znam da li može ovo možda da se vidi. To su deca u pitanju. Evo, krenite vi sa muzikom, mi ćemo da vidimo. Evo vidimo ovde. Veselje starog Beograda zbog Ave Justina. To je pesma sa prvog našeg CD-a. Na sveti zlatosti, on pomaže danas, ko da vidi.
se duša umivena duhom, srednjim nahranjena, raduju se dugom, sada s Bogom tugom. Kući neće poći svaki rado pita, kad će ava doći da duša ne skita. Duša umivena duhom svetim nahranjena, raduju se dugom, sada s Bogom dugom. Kući neće poći svaki rado pita, kad će ava doći da duša ne skita. Veseli se narod celom Beograda, svuda ava ima, duhom nije čada, kako nekad bile, tako je i sada. Časko gitaru. Mogu? Znate ovaj motiv koji ste sad osvirali, a slušaj sad nešto što sam ja u svoje vreme sad ja dobao. Ja sad ne mogu gitaru. Da. Slično. Šta kažete? Ovo je samo bilo u A-molu, ovo je E-molu. Ovo, bravo, ali stiča, ili tako? Stiča riff i tako da. Dalje. Samo da vam kažem koliko smo nekako... Da. U tom nekom viđenju i poimanju muzike na sličnim talasnim, ne kažem na istim, ali na sličnim talasnim dužinama, hvala zbog toga, ja zaista sad vidim da ono što sam radio imalo nekog smisla. Hvala vam na tome. Nadamo se koriste se ta neke ukrase harmonske i to je mnogo lepo i nekako je to sve na jednom višem, ako tako mogu da kažem, nivou. Ajmo sad ovako, imamo taman toliko vremena da malo popričamo o jednoj najnovej knjizi, gospodina oca, ili kako se već kaže, gospodina Torika oca, naravno, Dimka, šta sad ta knjiga govori? Vrlo je meni bila čudna ta postavka tog romana, ako tako mogu da kažem, ali vi ćete bolje reći to, Vlado. Otac je dobar, mnogo bolji govornik nego ja, ali... Vi samo malo tiho pričate, ako malo se samo malo pojačate da nas bolje čujemo. Ali u svakom slučaju želim da čujem to. Knjiga koju smo zadnju preveli, s njom smo izašli na sajam knjiga sada u Beogradu koji je bio prošle godine u oktobru. Knjiga koja je pisana u formi bajki. Otac Aleksandar preporučuje tu knjigu kao bajku za decu od 14 do 114 godina. Kao zabavno. Od 7 do 77. Kad će se svako prijemčiva, to hoće da je. Jeste, ali kaže i ne preporučuje se odraslim osobama bilo kog uzrasta. Znači, on u Evanđelju piše da treba ostanemo uvek kao deca, čisti i otvoreni da primamo sve bez osude. A kroz jednu ljubavnu priču gde se glavni junak u jednom momentu ostaje bez svesti, ide mu se kao duša razdvaja od tela, on provlači njegovu dušu kroz sve te, da kažemo, greške koje mi pravimo u životu. Znači, pokazuje nam tačno ona mesta gde se saplićemo, gotovo svakodnevno se saplićemo, malo te ne, o isti kamen koji nam je tu. I govori nam isto kao i u Flavijanu, govori nam gde grešimo i kako to da otklonimo i šta da radimo. Samo što se ovde radnja dešava 2008. godine, mnogo blažim jezikom priča, mnogo razumljivijim za sve i zato je ta knjiga toliko prihvatljiva kao jedan vodič za napredovanje u tom nekom duhovnom životu. Vreme, promiče polako, mada ima teoretičara koji kažu da samo postoji sadašnje vreme, constant present time,
ali to je jedna filozofija koju ćemo možda jednom drugom prilikom. Želim da čujem vaše mišljenje u tom smislu. Ali sada vi, dobar dan. Ajmo kratko, samo minut ako možete. Dobar dan, dobrodošli u svakom slučaju. Samo dobar dan. Poštovanje, izvolite. Pozdravljam nešto vas i vaše goste puno. Sviđa mi se emisija. Htela bih da čujem gde se nalazi taj manastir Bijele vode. Manastir se nalazi pored Ljubovije, a Ljubovija je između Malog Zvornika i Bajne Bašte. Znači na obali Drine. Preko puta Bratunca. Da li planirate da posetite manastir? Htela bih da posetim. Samo ne znam kad bi bilo pogodno i da li treba da se sprovede neki post da bi se moglo doći do tamo. Lepo pitanje. Halo? Da, budite, ne prekidite vezu. Treba da postiti po kalendaru. Kako se kaže, evo sad je krenuo, sad više nisu trapove sednice, znači sreda i petak se poste. Regularno. Da, regularno i tako. Znači, možete doći, evo mi smo od sutra ponovo u manastiru, pa preko vikenda može uvek da se dođe i tako. Čuli ste? To može bez posta, kako? A čuli ste? Da, hvala. Znači, regularno post, sreda, petak, postite i onda bez problema možete da dođete, recimo za vikend. Otac je predložio vikend, ja mislim da je to pametno, da. Jer ovo je nekako je... Ove ostale dane treba proveriti da li sam tu, jer nekad sam na putu i tako da. Kako mogu da okrenu, da pozovu neki da, broj? Da, naš broj manastira ili... Dakle, ja bih voleo da možda ovo današnje druženje završimo na onaj način kako smo i počeli. Ili imate još nešto? Još jednu pesmu. Pa evo vidite, sad ću da se pozdravim sa vama, jer neću da kvarim muziku. Pa ćemo svirati sve tamo negde do 5, do 12. Ono simbolično zvuči 5 do 12, ali neka nas muzika, neka nam muzika pomogne da tih 5 do 12 nekako prevaziđemo. Opštih 5 do 12. Hvala vam puno, Vlada, zaista puno vam Vlada. Sljedeći put ću malo više pričati s vama o Vraniću, o svemu tome. Čime se bavite? Ja radim u jednoj dobroj srpskoj kompaniji, ali ajde, to ne, ne reklamiramo se. No, nema veze, ne, moj posao nema veze sa muzikom. Ali vi divno pevate, ima i tekako veze sa muzikom. Verujte mi na reč. Hvala. Doktore, čuo sam da vas zovu doktor, hvala. To je šala. Šala, ali možda, možda stoji kako treba. Tako si da ovo je. Oče, hvala puno, samo da kažem gospodinu Serafimu, ocu Serafimu, hvala puno što ste odvojili vreme i što ćete zaista i sada i ovom prilikom da nam to. Za kraj pesma o Avi Kalistu, čuvanom ocu Kalistu, čudotvorcu, gde se pojavlja kao čudotvorac i iscelitelj. Tako se zove pesma Ava Kalistu, čudotvorac i iscelitelj. Muke muče duša, od bada sam kod.